Zovem se Mirko Radnić, dolazim iz istoka, varošica u Metohiji, mašinski tehničar za kompjutersko upravljanje i taj posao obavljam. Živim trenutno u Kragujevcu, 24 godine unazad. Od porodice imam majku i sestru, imam suprugu i 2 dece, ćerka mi ima 2,5 godine, a sin ima godinu dana. Tata mi se zove Radovan Radnić, radio je u Duvan Prištini, živjeli smo u istoku sasvim normalnim životom, multietnička sredina, bez ikakvih problema. Tata mi je bio trgovac, nikada nikome ništa nažao nije učinio, a za kidnapovanje smo saznali pa 3. noć od kad smo došli u Srbiju, kad je bila kolona, kad smo prebegli. Tad se vratio, bili smo u stanu kod komšinog sina u Beogradu. Njegov otac se vratio iz istoka, prijavio se u policijsku stanicu, oni su otišli po njega. Tada sam postao svestan kad je moja baba zakukala, kad je rekla, a gde je moj Rade? Tada sam imao 8 godina. Babi od tog pritiska burma na prstu, prst joj je natekao toliko da smo morali ujutru da je vodimo, to jest ovi stariji, da joj skidaju burmu, da je seku sa brusilicom. Nismo mogli nikako da skinemo tu burmu. Tada sam bio svestan nestanka mog oca. 3. noć, od kad smo došli u Beograd, to jest, da, u Beograd. Tu smo bili privremeno smešteni. Posle toga, svako veče je bilo maltene isto, bukvalno isto. Plakanje, jastuci, majka, sestra, jer su oni mnogo teže podnosili, bili su svesni situacije koliko ja nisam bio svestan. Posle 6 meseci, posle toga smo prešli u Vojvodinu, živjeli smo 6 meseci u tetkinoj kući, pa smo se vratili posle u Kragujevac gde smo se i nastanili. Od radioamatera, od koga nismo posjećivali i koga nije majka obilazila, kojim institucijama se nismo obraćali, nikada ništa. Nikada nikakav glas, nikakva informacija. Kragujevac smo došli, krenuo sam u 3. razred i da, tu pamtim tu rečenicu jako dobro dan danas. Tada sam zapravo postao svestan da ja nemam oca. To je da je on kidnapovan, da je on nestao. Kad mi je majka rekla, Mirko, nemaš više leđa. Da prestaneš da praviš gluposti, da kreneš da se ponašaš i tu smo mi odrasli 20 godina unapred, mogu tako da kažem. Mi smo bili mali ljudi, mala deca, ali zapravo ljudi, sa svim iskušenjima. Od organizacija smo bili i po Crvenom krstu, i traganje, i prijavili smo nestanak Međunarodnom Crvenom krstu, nikada ništa. Uspomene na oca koje vučem, pamtim kao da sam bio 80 godina pored njega, ne 8, i kao što deca pamte 3 godine ili 4 unazad, ja sam bukvalno zapamtio jako veliki period, valjda baš zbog toga što je on mlad nestao. Tata je u trenutku nestanka imao 44 godine. Godine koje sam proveo sa njim i to vreme što sam proveo s njim, bio sam jači. Jači u smislu karaktera, stabilnosti i u smislu zaštite. Pa prvi dan u školu, nije prvi dan, krenuo sam godinu dana ranije u školu. Nikada on nije dao na mene, u bilo kom smislu. Kao živahno dete i kao nestašno dete koje sam bio, imao sam incident sa učiteljicom, dečije šale, razmirice, i učiteljica je htjela da me udalji iz škole, da se upišem godinu dana kasnije. Moj otac je došao kod direktora i rekao mu, tu pamtim rečenicu cijelog života, a kakav god problem imaš sa mojim detetom, meni ćeš da se obratiš, ja ću problem da rešim, a dete niko ne sme da mi bije. Ja sam bio kralj tog trenutka. Ja sam se osjećao tako moćno da neko, kući je bila kritika, naravno, kući za kuću, ali ispred sveta me uvek predstavljao sa ponosom i pustio. Uvek sam imao slobodu kod njega, uvek sam imao slobodu da biram. Voleo je fudbal, mnogo je, i ja sam zavoleo fudbal uz njega. Išli smo svake nedelje na utakmice lokalnog tima.
gde je on jedno vreme bio i trener. Ta ljubav koju mi je usadio prema Crvenoj zvezdi, prema lokalnom timu, prema fudbalu, bila ogromna. Što se tiče njegove nekih detalja iz života, bilo ih je stvarno puno. Naprimjer, kad je sestra trebala da se operiše, pokazuje moć čoveka kao jedne ličnosti. Tražio je novac na zajam, nije nigde našao. Normalno, 5.000 maraka je trebalo tada za operaciju kuka, sestra da mi se operiše u Skoplju. On je prodao sve stvari. Sve stvari iz kuće, prodao je posao, sve. I sestra je, evo i dan danas, hvala Bogu, da je pogledate, nećete primetiti da je operisala, da je noga bila i da je imala operaciju kuka. Sve probleme je nosio sam, ali uvek nasmejan, uvek pozitivan. I prilikom jednog razgovora, kad sam isto imao neki nestašluk svoj, on kaže meni sledeće. Nikada nemoj u životu da se plašiš ljudi, malih i velikih. Plašiš se samo Gospoda Boga. Ja nisam ni znao ni šta je Bog, ni šta... Ja kažem, a šta je Bog, tata? Nebo. Koliko je nebo? Toliki je Bog, najveći. I tako sam išao kroz život dalje. Ta rečenica mi je ostala i dan danas u sećanju. I uvek, kad mi je teško, uvek se setim toga. Ne postoje mali, ne postoje veliki ljudi, postoje samo ljudi. I nikada strah prema ljudima nisam imao. Za samopouzdanje je značio puno, tada, jer ispričao sam vam tog trenutka kako sam se osjećao u školi, a inače sam bio jako dobar đak, ali nikada nije forsirao moram, nikad. Ništa nisam morao, samo ako želim, tada sam to radio. I zapravo, volim što mi je davao tu slobodu. Da izrazim sebe kroz ono što volim. Voleo sam matematiku i matematika mi je lepo išla. Ali zato likovno nikad mi nije terao da crtam, eto. Da crtiš, šta si nacrtao. Ali za matematiku se čak i trudio da mi pomaže da bude tu pored mene. U Istoku, gde smo živeli, bio je jako poštovan i cenjen. I bio je jako društvena ličnost. Pored fudbala, radio je u Duvan Prištini, radio je u Trafici, gde ljudi i cirkulacija samih ljudi. I dan danas kad sretnem njegove drugare ili oni dođu kod nas, to su pune priče iz Istoka, njegovih anegdota. Zapravo, nikad nikome nije odmogao. A ako je mogao da pomogne, pomogao. A što se tiče lično mene, to samopouzdanje koje mi je on usadio tada, nosilo me kroz ceo život. Baš kroz ceo život. Treći razred, imao sam probleme sa prilagođavanjem, normalno, nova sredina, nova škola, bilo je tu svakakvih naziva, to nije ni bitno, ali uvek mi je nosilo veliki, mali ljudi, samo Bog je jedan. I uvek sam osjećao da je on tu pored mene. Možda preterujem i sad, kad mu palim sveću, uvek mu palim za žive, jer ga, na primjer, nikad nisam sanjao. Sanjao nikad. I poslednji, kad sam dobio ćerku, trebao sam posle toga da je krstim, tad sam prvi put sanjao njega, i to 2 puta. U belom, sav u belom, sija. Sve oko njega sija, sva belina. Odem do lokalnog sveštenika i pitam ga i on kaže uvek sveću da mu palim za žive, jer je on velikomučenik, kosovski velikomučenici. Tu titulu im je dao, kaže, sam knez Lazar. I ja sam dan danas ponosan na tu titulu. I ja stvarno mislim da je moj otac pronašao rajska naselja. Da ga osjećam ga stalno. Trenuci kad najviše fali, kad najviše nedostaje, kao malo, nisam toliko to obraćao pažnju, jer sam uvek i trenirao fudbal, imao obaveze, pregršt obaveza. U kući nisam hteo nikada boravim, jer je živjelo nas koliko? 13 i svako večer bi se sećali i preko dana i tu su krenule priče i mene bi stvarno pukle emocije. A kako sam stariji, kako sam se oženio, kako sam dobio svoju decu, najviše mi je falio na prvom rođendanu. Moje starije ćerke, jer ja sam bio tu da dočekam goste, da ispratim goste, što bi on tu uradio umjesto mene. Naravno bi ja bio tu, ali jako je bitna ta podrška. A najveću podršku dalje kroz život sam imao u svojoj majci. Ona je žena borac, žena ratnik, žena čovek i u sestri naravno.
dan danas crpim tu snagu iz porodice. I tu ljubav koju je majka prenela na nas i na meni i na sestru. Bilo je tu puno odricanja svega u životu, ali žena čovek, moja majka, da. Prvi rođendan, da nastavim jer sam se malo, emocije su me dotakle. Taj doček gostiju, on je volao pesmu, volao je muziku, bio je društven čovek. Volim i ja dan danas. Sve ono najbolje sam pokupio od njega. Sve one najbolje njegove osobine. Neke i negativne, ali kanališem i cirkulišem tako da ih potiskujem. Planem nekad jako brzo, kao i on. Trpim, ali planem. Što je jako, po mene, najviše loše. I kad mi je falio na slavi, kad pijem vino za njega. Jer mi i dan danas po našem običaju dižemo slavu, uvijek tu njegovu čašu ja popijem. Jer sam i ja domaćin i ja sam naslijedio prezime i ime. Ime nosim po njegovom ocu, a kakva je sudbina moj sin, imam sina mlađeg godinu dana. Kad sam pozvao kuma, to je jedno ime, istorija se nastavlja, sudbina ili šta već, ali navikavam se da je tu, da je prisutno i sve mi je lakše i lakše podnosim i lepše mi je. I zaslužuje, jer mi dan danas nemamo njegov spomenik, tijelo nismo našli. Posle 24 godine nada da je živ stvarno ne postoji. Ali kao da sam mu time i digo spomenik, a i produžio nekako tu svoju emociju. Jer u tim trenucima kad treba ja sam jako tradicionalan i držim do tradicije mnogo. Ja decu tako isto vaspitavam i usmeravam, naravno opštoj kulturi i opštem vaspitanju i trudim se da budem dobar otac, jer tih 8 godina što sam ga imao, on je bio najbolji otac, to sigurno, za mene da, i za sestru. U aktivnostima koji smo učestvovali bukvalno od 8. godine na dan, Međunarodni dan nestalih lica sa udruženjem, vodili smo borbu, evo vodimo i dan danas 24 godine da saznamo istinu, da saznamo pravdu. Borimo se i dan danas. Nije to samo bio dan nestalih i kroz druge organizacije, kroz organizaciju Crvenog krsta, čak smo pohađali, mi smo imali, ja kažem, privilegiju da idemo na časove u Crvenom krstu, to su bili časovi bon tona, lepog ponašanja. Crveni krst nam je tu mnogo izašao u susret u toj emancipaciji i u toj toleranciji da naučimo gde smo i šta smo. Borba za tatu ne prestaje ni dan danas. 24 godine i neću odustati jer on nije zaslužio da odustane. Tražim samo grobno mesto. Tražim kosti njegove da zakopam, da znam gde ću da mu upalim sveću. Milan Vasić je u jednom intervju, baš kod Milana Kalinića u nekoj emisiji rekao čovjek kad proda kuću on je beskućnik, ali kad proda grobnicu kao da nije ni postojao. A mi, porodice nestalih, tačno kao da ne postojimo. Ne postojimo baš zbog tih grobnica, baš zbog tih grobova. U suštini je tako. Svi hoće, ali niko ništa. A tražimo samo to. Ne tražim ni suđenja, ni da se vraćamo u 99. ni ratovi, ni... Samo me zanima ta 2 metra zemlje i taj sanduk da ga zakopam kako mu dolikuje sa svim počastima. Od organizacija gde se nismo obraćali, gde nismo bili, kome nisam pisao, od naših državnih, u Kragujevcu lokalnih, na međunarodnom nivou, svima, baš svima. Nikad nisam dobio odgovor zašto. Bili smo na skupu prošle i pretprošle godine u Vrnjačkoj banji, Crveni krst je vršio organizaciju. Bila je žena iz Međunarodnog Crvenog krsta koja kaže da je to političko pitanje. Pa dajte da se dogovorite više jednom i da samo sahranimo naše najmilije kako dolikuje.